pitanju su zaista kreativne radionice u kojima najmlađi mogu da uživaju, ali evo i časovi jezika za odrasle besplatno, dakle mogu da i roditelji se upoznaju sa nekim osnovama ukoliko žele da se malo bolje upoznaju sa francuskim ili engleskim ili španskim jezikom. A kada je u pitanju kreativnost, nešto o čemu smo već govorili, ali nešto što uvek ima novu priču, novu inspiraciju, predstavit će nam Jovana Manić ovog jutra. Jovana? Ne pamtim da je bilo lepše i veća čast da se bude reporter studija B. Pod fantastično snažnim utiskom smo toga da kad vrlo često starije govore klinci nemaju pojma, da Andrija Josifovski pokazuje sve ono suprotno, da je nekako sačinjen od najvećih vrednosti koja ljudska vrednost može da bude, osim što se pokazao plemenitim i dobronamernim u razgovoru koji smo imali pre uključenja kamera, što o kreativnošću pleni sve one koji ga poznaju, Beograd čini lepšim. I tako je odružio niz osobina zbog kojih će postati, nadamo se, važan i drag gost studija B. Dobro jutro, mnogo hvala prvo na tome što si tako mlad, a tako mnogo činiš za grad iz koga smo. Dobro jutro. Prvo moram da kažem, prema što poželim dobro jutro gledalcima, hvala vam za ovakvu najavu, nisam imao prilike da čujem. Hvala vam stvarno. Ja sam inženjer arhitekture po zanimanju, u ovo gde sam išao u osnovnu školu i sad našli smo se zbog toga, pretpostavljam da ste došli, što stojimo ispred najvećeg murala u Srbiji. To je ono što je moj hobi. Zaposlen sam na arhitektonskom fakultetu kao asistent na departmanu za arhitektonske tehnologije. Međutim, od svakodnevice i od svog tog napornog posla bežim na zidove svaki put. Jako sam fakultetski obrazovan, mama me zove da sam dunđer. I onda kad izađem tako bučan, kaže, eto sine, učila sam te i slala u školu, a ti si krenuo i postao dunđer. Tako da, to je jedna zanimljiva priča. Mural koji se nalazi iza nas ima neku površinu od 400 metara kvadratnih i to ga čini najvećim. Ono što je jako zanimljivo jeste da je moj kolega koji me praktično zarazio sa tim, Andri Žikić Artez, za mene jedan veliki umetnik, pomogao mi je da dovedemo nekih 10 umetnika. Tu su bila dva španska umetnika, dva bugarska i 6 domaćih, među kojima sam i ja. Radili smo efektivno nekih 10 dana, međutim kako se to prolongiralo, trajalo otprilike ukupno mesec i po dana do finalnog dana kada je mural završen. Ono što moram da naglasim i da se zahvalim ovom prilikom gradu, velika pomoć od njih, dali su nam korpe, auto, dizalice, gradskog osvetljenja i mi smo praktično mogli da ih koristimo kad god smo hteli, svaki dan, čak 3 dnevno dok nismo završili ovaj mural. Preko puta ovog murala, što se sada ne vidi u kadru, jedan drugi mural koji nema veze sa ovim. Tema ovog murala bila je čarobna šuma, a preko puta nalazi se jedan od omiljenih stvari mojih. I mural veliki Novaka Đokovića, kome smo posvetili fasadu fiskulturne sale. Ima to mesto da stoji počasno na ulazu u školu. Mi smo ga pozvali da dođe, to jest đaci su ga pozvali da pođe. Ja sam samo doprineo celoj toj akciji. Ima jedan fenomenalni snimak koji je čak kupio i mene kad sam ga pogledao, iako nemam veze sa njim, kako učenici ove škole mlađih razreda pozivaju Novaka da dođe, možete to pogledati na YouTube sajtu ove škole. I jednostavno to je bio poziv, radili smo pre Roland Garros, ja sam bio ubeđen, čak sam i dao izjavu da kad osvoji Roland Garros on dolazi. Dobro, kad osvoji sledeći onda će sigurno doći, a možda dođe i ranije. Novak drži obećanje i to njega čini velikim, osim što je reč o fenomenalnom sportisti i fenomenalnom čoveku. Da nisi dunđer, ako je potrebno da mamu još uvek ubeđujemo, pokazuje i niz radova koji su negde rasprčani i rasprostranjeni širom našeg grada. Koja i zbog čega ti je najvažnija od onih koje krasi zidove? Jako je teško to pitanje, zato što sad već postoji nekoliko. Ali ajde da kažem, eto, se vratimo godinu dana ranije, napravio sam jedan mural u čast našim košarkašima koji su za mene tad bili zlatni. Sad sam pod utiskom ovog turnira, ako bio sam u areni na nekoj utakmici sa prijateljima. Eto, pomenuo bi taj, da sad ne nabrajamo dalje, ima ih jako puno. Bio je tu mural za 100 godina od početka Prvog svetskog rata velikih vojvoda, on je na Bežanijskoj kosi. To onako svaki put kad idem na fakultet, namerno bi biram taj put da prođem. Vidim da ima još ljudi koji to rade. Eto, nek bude za sad ta dva, ali ono s čim je počelo u stvari
je bio prvi mural Novaka Đokovića, gde on praktično otklanja animozitet sa Srbije, odnosno strani mediji uopšte nisu prenosili katastrofi koje je prošle godine zadesila Srbiju i eto tako nekako je počelo. Nadamo se da će se nastaviti ovim tempom, fenomenalnim radovima i blagonaklonošću Beograđana koju osvajaš time što ti dozvoljavaju da njihove privatne kuće činiš lepšima svojim radom. Čini mi se da je to velika privilegija, da je to zapravo glavna potvrda da si dobar. To je neverovatna stvar zaista, jer sećam se kada sam počinjao, ljudi nisu baš odobravali to, gledali su kao, sad će ovaj da dođe da nam išara fasadu i onda treba mi jedno 2-3 sata dok započnem, onda sve postane drugačije. Ali ono što najviše volim kad dobijem potvrdu od dece, to je prava potvrda, njih ne možemo da prevarimo i kada oni kažu da je nešto lepo, onda je to lepo. Svi ostali mogu da se nauče da to kažu. Nismo deca, ali iskreno mislimo ono što smo rekli. Mnogo ti hvala. Pogledajte dok hodate Beogradom šta je sve delo Andreja. Upoznali smo ga i viđali njegovo ime na jednoj od beogradskih fasada. Sam je prekrečio sopstveno ime kad je shvatio da Beograd postaje lepši, kada su grafiti, odnosno murali, lepši. Dobio je podršku grada i čini se da je na dobrom i važnom putu. Patrijarh Pavle, Tijana Jurić i mnogo onih koji su na različite načine zadužili Beograd. Mnogo oni koji će tek medalje doneti u naš grad, verovatno će biti inspiracija za naredne Andrejeve korake. Stvarno je bila privilegija biti reporter u ovom uključenju. Tanja? Jovana, hvala. Ja bih tom spisku dodala i Novaka Đokovića, Batu Živojinovića, ali i Srpske Vojvode. I zaista Andrej je neko ko ovaj grad čini mnogo, mnogo lepšim. A kada kažemo ožiljci, lagum i bezno, i tome dodamo još naslove savremenici, ukretnici, izabranici i srodnici, ali i knjiga za Marka, Dorćol, Vračar, očarane naočare priče o Beogradu i monografiju Kapije Balkana, zasigurno jedina moguća asocijacija jeste naša čuvena književnica Svetlana Velmar Janković. Njena knjiga Prozraci dobila je svoj nastavak i ona zapravo danas predstavlja njen prozni testament. Žarko